Obiđite sa nama velelepno imanje ministra Gašića. Prisvojio reku. Teniski teren i fudbalski. U neki fenomenalni deo imanja, ali ne možemo da uđemo, nažalost, tu. Ali možemo da vidimo dronom. To je etno selo koje će biti pretpostavljeno dostupno građanima. Mislim da ima freska i ovdje njegova. Vodi do najveće kuće na imanju koja može da bude ono koje živi Bratislav Gašić. Nalazimo se u selu Lomnica, nedaleko od Kruševca, na putu ka planini Jastrebac, gde ministar Bratislav Gašić ima velelepno imanje, a ovde jedino što do puta možemo da vidimo je etno selo Lomnički raj koje je u zgradnji i koje je u vlasništvu sinova Bratislava Gašića. Imanje se nalazi ovde u selu Lomnice, možemo čak da vidimo i groblje koje je zazidano nakon što je Gašić odlučio da ovde napravi imanje. Mi ćemo probati sada da vidimo koliko je moguće sa terena celo imanje, pa pođite za mnom. Ovde je trenutno u izgradnji kompleks koji je u vlasništvu firme Etno selo Lomnički raj i planira se da se tu otvori to etno selo koje će biti pretpostavljeno dostupno građanima, da naravno iznajme kuću ili šta već bude dostupno tu, a ključna stvar je da je to zapravo u vlasništvu 3 Gašićeva sina, dakle ta firma koja ovo sada gradi ovde. Čak ima i reka. A ovo vidi deo reke, brate, deo reke prolazi kroz... Ne može svako da se pohvali da ima i reku na svom imenu. Praktično je privatizovao reku na neki način, ali da? Pa da, on uživa u njoj. Stvarno je sve sređeno i lepo. Čini se sam malo više vodi računa ovde o zelenim površinama nego u centru Kruševca. Da, izgleda cool. Evo ovde vidimo fudbalski teren manji, a to nije nelogično zato što su na neki način sva trojica sinova Gašićevih na neki način u fudbalu bili. Da, ovo bih rekla da je i teniski teren i fudbalski. Za sad nema nikog živog ovde. Da, ovde baš nema nikog. Jeste vruće, ali... Nisam očekivao da ćemo moći ovoliko daleko da uđemo možda. Samo ne kontam kako je praktično prisvojio reku, to je... Pa da, ovo je sad ovaj praktični deo kompleksa. Ovo ima smisla ako će biti etno selo, ima životinja domaćih. Ja sad ovdje ne znam što ima neki zanimljiv naziv. El Dadiko, što je ovo? El Dadiko. Sad ćemo. Je osnovano iste godine kada je ova kompanija koja je vlasnik etno sela. U neki fenomenalni deo imanja, ali ne možemo da uđemo, nažalost, tu. To je zatvoreno, zove se El Dadiko. To vidimo su konje ovde, ergela. Ergela? Wow. Deo za ergela. Da, ima obliže konja gore, tako da će to sigurno isto nešto biti vezano za to. Paradajz. Da, moguće. Paradajz i krastavac. Ovo je krastavac. Ok, proverili smo, nema narko proizvodnje. Gašići se hrane zdravo. Treba dosta vremena da se obiđe sve ovo. Deluje mi da je ovo zapravo samo deo koji su negde
im je u redu da vidimo. Jer ovde smo mogli prilično lako da pristupimo, tako da ja bih rekla da je ovo nešto što nije što će biti otvoreno za javnost, da. Inače, Bratislav Gašić je poznat po tome da gradi crkve na više mesta. Poznata je njegova crkva na Bagdali koju je on finansirao i gde postoje freska njega i njegovog brata. Ali sad vidimo i da imaju svoju privatnu, praktičnu u sklopu imanja, jednu onako baš malu verziju, ali... Mislim da ima freska i ovdje njegova. Možemo da probamo da vidimo, ali to bi bilo prilično nepotrebno, ili tako? Zatvorene. Ne, zatvorene, ali očigledno neko ipak posećuje crkvu. Ok, nećemo znati da li ima ikone tu. Mi smo Bratislavu Gašiću poslali i molbu za intervju i naknadno i pitanja o svemu ovome, o imovini, o poslovima, ali nije bilo odgovora. Sada idemo do dela gde je moguće prići najbliže. Odakle kreće jedan put koji vodi po, ono što vidimo po satelitskim snimci, jer uživo ne možemo, vodi do najveće kuće na imanju, koja vrlo moguće može da bude ono koje živi Bratislav Gašić. Možda ovo, a? Ne znam šta je, viš da je ograđeno. Ovo je kao porodična, neka stambena, da tako kažemo, kuća. Vidi se odavde i neki alarm, tako da prepostavljamo na mjestu. Da, moguće da je on zapravo ovde, a? Da, ovo je potpuno ograđeno sa svih strana. Snimača su... Ne možemo da vidimo, ali kao, okej, da li neka fina kuća. A? Interfon. Češ da pokušaš da pozoveš? Pokušali smo da neka pitanja postavimo uživo gospodinu Gašiću, ali očigledno nije kod kuće ili nam niko se ne javlja na interfon. Nismo uspeli da dobijemo odgovore ni uživo o njegovoj imovini, ni pisanim putem, ni telefonom, tako da očigledno nećemo biti u prilici da stupimo u kontakt sa ministrom Gašićem. Došli smo do kraja prve epizode Krikovog novog šoa Welcome to my crib, featuring politicians, odnosno posete velikim imanjima i posjedima političara u Srbiji. Ovog puta nas niko nije dočekao, možda sledećeg puta budemo imali više sreće. Bili smo u Lomnici, videli imanje i umorili se dok smo ga celog obišli. A onda smo se vratili i pokušali da odgonetnemo ključnu stvar. Kako je Gašić od lokalnog privrednika sa porodicom postao moćni veleposjednik? Ne samo sa ovim imanjem, već i gomilom drugih luksuznih nekretnina. Ovo imanje je najvredniji posjed porodice Gašić, procenjuje se na više od 1,8 miliona evra, ali definitivno nije jedini. Gašić, njegova supruga, brat i sinovi vlasnici su zgrade, kuće, stanova u Kruševcu, stanova u Beogradu, poslovnog prostora u srcu glavnog grada, kao i raznih drugih nekretnina. Oni posjeduju i mnoge kompanije, pa tako samo jedna firma Gašićevog brata Bobana, BG Produkt 1996, ima kapital od 4,2 miliona evra. Ali odakle im ovoliko bogatstva? Gašić za sebe kaže da je ozbiljan privrednik, da se uspešno bavi privatnim poslom već 36 godina i time pokušava da kaže da se obogatio prije dolaska na vlast. Ali da li je baš tako? Mali pogled na imovinu i poslove porodice Gašić pokazuje nam da su zapravo najveći deo svog bogatstva stekli tek nakon što je SNS došao na vlast. Pre toga, njihovim firmama i nije baš najbolje išlo. Na primer, pogledajmo najstariju kompaniju u vlasništvu porodice Gašić. Zove se Sako i osnovana je pre više od 30 godina. Ona je bila u finansijskim problemima i ušla je u stečaj u februaru 2012. godine. Praktično je bila pred gašenjem. Ali upravo te godine SNS dolazi na vlast, a Gašić započinje svoju političku karijeru. I to kao jedan od najmoćnijih ljudi u stranci i u početku narodni poslanik.
Nekoliko meseci kasnije kompanija Sako izlazi iz stečaja. I druge kompanije porodice Gašić pričaju sličnu priču. Većini su prihodi porasli naglo upravo nakon što je Gašić postao politički bitan. Takođe, najbogatija porodična firma BG Produkt 1996 počinje sa radom u godini kada SNS dolazi na vlast. Slično je i sa imovinom. Najvrednije nekretnine, imanje u Lomnici, stanove u Beogradu, u Kruševcu, porodica Gašić kupila je nakon što je Gašić seo u funkcionersku fotelju, a ne pre dok je bio samo kruševački biznismen. Dosta novca porodica Gašić je dobila iz državnog budžeta, odnosno deo bogatstva stečen je zahvaljujući novcu građana. Najveće sume novca legle su na račune porodičnih firmi nakon što je Gašić došao na vlast. Ukupno se iz državnog budžeta u njihove firme slilo više od 4,2 miliona evra. Ipak, bogatstvo koje Gašići danas imaju ne može se objasniti ni državnim novcem, ni ministarskom platom. Sada ćemo pozvati ministra Bratislava Gašića da ga pitamo o njegovoj imovini i o tome kako je ona toliko porasla otkad je on na vlasti. Mislim da nećemo uspeti da dobijemo ministra Gašića s obzirom na to da već nekoliko puta odbija poziv i vrlo moguće da je blokirao broj naš.